Dobro veče. Dobro veče, dame I gospodo. Dobro veče. Ja da plaćam, jel, krvavo zarađenu lovu, da plaćam matoroj ciganskoj džukeli zato što se ti zajebavaš. Jel shvataš ti da ja neću da plaćam ciganinu, mamu ti bre jebem? Ma, ti, a što? Što? Kupatilo! Tebe ću da vratim na ulicu, dakle sam te uzeo kuru jedna. Joj, pička li ti materina? Niko nije kriv. Jel u redu? Niko nije kriv. Harvey Pinter je moj prvi dečko. I imali smo seks u šumi. Kako si ti, perverznjak? Hajde, javi mi se kad budeš bio spreman da me ubiješ. Čelična T34 na gusenicama. Prva Ofelija na gusenicama u istoriji pozori. E, kako se sviđa? Ofelija samohotka! Ime odlično! Jaka si mi ti zaštita. Za uskrs se donose jaja, a ne cveće. Da nije rat pa da mi doneseš cveće, ti bi mi bio bog. Ali jeste, Petre. Rat je. A u ratu srce i želelo da za mene. I odmah mi se od tog prozora! Izgonite ove mule za mene! Idi bre u pičku materinu, onu pesmičku. Kako mene uvek prate te tajne službe, te tajni predsednici sada, Rusije i Izrela, a? Jeli? Pa dobro. Okej su ti momci, okej su. Trude se, rade, da.
O, dobar dan. Dobar dan. Pa jeste se vi to doselili kod nas u zgradu? Ja prošli put kad sam vas vidio, tako sam se zbunio da... Ja sam Ima, drago mi je. A neko ste vi? Mislim, sa televizije. A vi? Ja. Vaše ime? A, Ljubomir. Ljubomir. Imam koncert u subotu u klubu Pleasure. Pa ako toliko volite moju muziku, svratite. Stavit ću vaše ime na spisak. Ljubomir. Što ti je to ispod oka? Ma, dobro je, prošlo je. Verovatno sam se usunula, ogrebla. Komšija! Komšinice! Divno izgledate. Na ulazu je bilo sve u redu. Stavila sam vam ime na spisak. Da. Šta je ovo, šta se dešava? Šta stojiš, pričaš, ja? Ajmo, ajmo. Draga, ovo je Ljubomir. Privatni detektiv. Ja moram sada da odem gore kod menadžera, zvao me nešto. Vi detektivu sedite, popite nešto. Ja sad imam pauzu, posle nastupam i bilo bi mi drago da ostanete ovdje do kraja, da me vidite u punom svetlu. Pa ja sam zato i došao. E, Miku. Ajde, idi malo kod onih mojih skandinavaca i pokaži im sve što znaš. Sada ne moraš da sve. Inteligentnu i seksi Miroslavu Mimu Karadžić. Hvala. Mima, čujem da si bila daleko, bilo je jako uzbudljivo i fino. Moram da te cokim. Pa evo, ja sam se upravo vratila iz Australije. Bilo je fenomenalno. Proveli smo se ludo i nezaboravno. I naravno, evo me sada ovdje kod vas. Svega je bilo osim skandala. A novi CD kako je prošao? Pa, novi CD je prošao izvanredno. Vidjet ćemo ga večeras? Da. Materijal? Vidjet ćete večeras numeru sa mog novog CD-a. Ja ću morati da se počastim na početku. Počastite se. Mima, izvoli. Hvala. Obolje se nečem da zemlja luda, igramo po sući, svako se snalazi. Evo ih. Ajmo, klinci, paljba odavde. A zašto da palimo? Zato što je ovo klackalica za odrasle. E, baš nije. Ovo je klackalica za decu. Šta pričate, deco? Ova klackalica je isključivo za odrasle.